Poštovani gledalci, sa nama je večeras i Fadil Ramović. Dobrodošli, Fadile. Bolje vas našao, drago mi je da sam kod vas došao u gostima u emisiji vašoj. Pre nego što počnemo razgovor, pitat ću vas ovako, kako ste? Nije loše, dobro je. Životari se, radi dobro se. Dobro ste doputovali. Dobro, relativno sam ja tu blizu. Prvo učešće na ovom festivalu. Na ovom, da. Kakvo očekivanje večeras očekujete? Ništa posebno, vidjet ćemo. Ne znam sastav drugih učesnika koja učestvuje, šta učestvuje. Znači, tako. Ipak je bitnije družiti se. Bitnije druženje i sticanje prijateljstva. Sticanje novih prijateljstava. Da. Fadile, ja čujem da je ovdje bilo dvoumljenje između dvije pesme, koje je, tako reći, Mita obe radi, pretpostavljam. Mita radi obe pesme, nego su tekstovi. Dobro. Tako da, za danas sam izabrao Vanja ću da otpevam pesmu. Ona je malo i svežija, Daliborka je malo i starija. I starija, jel? A Vanja je malo mlađa. Vanja je malo mlađa. Hvala vama, ja hoću da se zahvalim i vama i Miti na toj pjesmi. Ja znam da Mita kupi inspiraciju ovako kad ja radim ove intervjue i sve. I jednom priliku sam kroz šalu rekla, bila je Vanja 1, sad je vrijeme da nastane Vanja 2, jer ima Jana 2, pa što ne bi bila i Vanja. I eto, ta pesma dopada vama da otpevate. Pa dobro, mislim, lepa je pesmica, pevljiva je sad. Vidjet ćemo kako ali će Vanja publika. Ali Vanja je tu bezobrazna. Ona ode, ostavi tebe, ostavi. Udade se za drugog. Pa šta ćemo, Fadil? Možda se vrati, nikad se ne zna. Možda se vrati. Da. Lesi se uvijek vraća kući. Možda to bude nastavak treće pesme u Vanji. Moguće, moguće, nikad se ne zna. Hvala da. Vam puno, Fadile. Želim vam svu sreću večeras, pa se vidimo nekom drugom priliku. Hvala i vama i sve najbolje.